Juče nas je u 68. godini života, nakon teške borbe sa rakom pankreasa, napustio velikan narodne muzike i gospodin muzičke scene Marinko Rokvić. U tužnoj godini još jedan velikan domaće muzičke scene nas je napustio. Marinko Rokvić bio je jedan od najuspešnijih pevača narodne muzike. Prvu ploču snimio je 1974. godine. Svađalice moja mala, zanela me svetla velikog grada. Potražit ću oči nešto zelenije. Tri u jednoj. Polomio vetar grane. Ti za ljubav nisi rođena. Skitnica. Samo su neki od hitova koji su usledili i koji su obeležili bogatu karijeru folk pevača. Snimio je i album sa sevdalinkama, kao i trajne snimke za Radio Beograd. Pojavio se u seriji Kamionđije opet voze iz 1983. godine, u kojoj je otpevao pesmu Divne imam komšinice. Veliki pevač, veliki gospodin i veliki čovek. Ovako su o Marinku Rokviću govorili njegovi poznanici i kolege. Preminuo je u 68. godini nakon teške borbe sa kancerom. Marinko je za sobom ostavio suprugu Slavicu, sinove Nikolu, Marka i Darija, kao i petoro unuka. Sinovi Nikola i Marko su poznati pevači narodne i zabavne muzike, te tako njegovi naslednici i u muzičkom svetu. Večerašnje specijalno izdanje emisije Sceniranje posvećujemo legendarnom pevaču narodne muzike Marinku Rokviću i u ime redakcije Kurira i u svoje ime želim da iskoristim priliku i da izjavim iskreno saučešće porodici Rokvić. A večeras će o svom prijatelju, o svom kolegi govoriti mnogi pevači kao i moji večerašnji gosti, prijatelji i kolege Marinka Rokvića. Sa nama su Nada Obrić i Aleksandar Aca Ilić. Dobroveče. Hvala vam pre svega što ste izdvojili vreme i što ste došli večeras. Znam da nije lako u ovom trenutku govoriti, zato vam se od sveg srca zahvaljujem. Kako ste, nekako teško i postaviti ovo pitanje u ovom trenutku? Juče je bio zaista grozan dan, danas ništa bolji. Teško je se privići da Marinka više nema. Ja ga lično znam punih 40 godina. Iz njegovog isto mladaličkog doba, kad je služio vojsku u Gornjem Milanovcu, tada smo se upoznali, ja sam pevao u hotelu u Gornjem Milanovcu, on je sa svojim drugarima iz vojske dolazio i tako smo se upoznali. Poslije kad sam ja prešao za Beograd, nastavili smo se da se družimo, mnogo smo radili zajedno, evo, baš pred korone smo išli zajedno za Rumuniju, imali smo nastup, nekoliko puta u Makedoniji zajedno, da ne pričam ovde u Evropi kad je se išlo skoro svakog vikenda, da smo puno radili i zaista osjećam potrebu da večeras budemo ovde i da kažem o tom divnom čoveku sve ono što on zaslužuje. I hvala vam na tome. Znam da imate mnogo toga da kažete, kao i vi, Nado. Kako ste vi primili ovu vest? Kako vas je zapravo ona zatekla? S obzirom koliko u ovih godinu dana prethodnih imamo jezivih tih događanja, ja od straha ne uključujem se na telefon do nekih 4-5 sati popodne. 6 čak. I uključim se i prvo što sam pročitala je to. Ja sam mislila da nije moguće, da nešto, ja sam to pobrkala, brzo nazovem djecu. Pitam se, jesam li ja to dobro pročitala ili... I oni kažu, znamo, jutro smo mi pročitali, nismo smjeli da ti javimo, da te zovemo, da ti to saopštimo. Bila sam u panici, bila sam u strahu nekom, bila ljuta. Bože moj, prosti i na Boga samog. Aman, dosta je više, baš nas je mnogo otišlo. Kvalitetnih, pravih ljudi, pjevača, glumaca, doktora, mislim, strašan je, strašno je kako ljudi, pravi ljudi odlaze, ne može više da pod kožu da mi stane
Mislim, Marinko je neko koga... Ja sam počela da pijam 71. a on 74. Dakle, ja ga pamtim od njegovih početaka, pa posle mu pamtim kako je djecu svoju divno uvodio u ovaj posao. Tako da mi nismo se kući posjećivali, nismo bili te vrste prijatelji, ali mnogo smo radili zajedno. Imali smo i po mjesec i po dva dana turneje u Americi, u Australiji. On je jedan neviđen gospodin prije svega. To mnogi kažu za njega. Ja kad treba da radim, pa mi kažu da idem sa Marinkom, ja se jako obradujem, jer znam da ću imati jedno lijepo veče u lijepom društvu, prijatnom. Bio je tako jedan tih, miran, staložen, ali je precizno znao šta hoće, šta neće. I tako je bilo. A o pjevanju i publici, koliko ga je volila, o tome da ne pričamo, jer i po meni on je pjevao najbolje na Sevdalinku ikad, on i Bilkić, po meni. Uz dužno poštovanje Safetu Isoviću i svima Zajmu i tako dalje. Ali on imao tu jednu toplinu u glasu koja miluje kad ih pjeva i mnogo je volio da ih pjeva. I pogotovo na tako tim dugim turnejama kad smo bili, onda domaćinin prave večeru, jel da? I uvijek se zapeva. I onda on znao je uzeti harmoniku i tako krene se pjesma za svoju, za našu dušu. I to su nezaboravne noći, nezaboravni trenuci. Evocirat ćemo uspomene i pričat ćemo upravo o svim tim noćima i o svim tim momentima koje ste proveli zajedno. Sada idemo kratko na sljedeći prilog. Brojni prijatelji, zaista i kolegije, okupili su se juče u porodičnom domu Rokvića kako bi izjavili saučešće porodici. Među njima bila je i pevačica Ilda Šaulić, koja je sa bratom stigla da izjavi saučešće porodici Rokvić i tom prilikom razumljivo nekako nije želala da daje izjave. A Marinkov sin i pevač Nikola Rokvić juče nekako smogao snagi i obratio se okupljenim medijskim ekipama ispred porodične kuće na Košutnjaku. Njegovu izjavu snimila je naša koleginica Ana Denda. Kako bi se osjećali? Teško nam je. Nemam reči. Eto, izašao sam pošto ste tu ispred i da... Hvala. Da vas ispoštujem, ali ja ne znam šta bih više rekao stvarno i nadam se da me razumete, da razumete našu bol, tugu, a i radost što smo imali, a imamo takvog oca koji nam je pokazao mnoge stvari, pogotovo u njegovoj borbi prethodnih godinu dana kada je se borio sa kancerom, koji je pokazao čovjekstvo i junaštvo. Spasio je nas od sebe, a i bio je u veliki junak. Tako da, hvala vam mnogo, želim vam sve najbolje i hvala što imate razumevanje. Hvala puno. Hoću sada da iskoristim priliku i da kažem, verujem da ćete se i vi složiti sa tim. Mnoge vaše kolege kažu da je prosto ne može se opisati rečima na koji način su i Marinko i njegova supruga odgajili svoje sinove Nikolu i Marka. Da je to prosto nešto neverovatno. I ono što je meni bilo interesantno, a to je izjava, inače Nikolina to je rekao jednom prilikom, da Marinko nikada nije vršio pritisak da se bilo ko od njih bavi muzikom, ali je nekako potajno želeo da ga ipak neko nasledi. Je li vam pričao možda Marinko o tom? Ja se sjećam jedne situacije kad smo... Imali smo neku zabavu, neko je nešto tu slavio, bilo nas je puno. I onda je on bio sa porodicom, tu je bio i Nikola. I on je samo povukao Nikolu da otpjeva i on nešto. I Nikola je bio sladak, mali, je bio tad sladak kao med.
Naravno, svi smo bili onako u pozitivnom nekom šoku, ali sve to on uradio nenametljivo. Da. Bez uke, buke, ala buke. Jednostavno, dijete se našlo s njim da pjeva. Eto tako. I tako ih je polako vodio kroz ovaj posao, polako ih negdje iz sjenke uvukao, dao im temelje, dao im osnov, naučio ih detalje. Ja sam tamo gdje stanujem, tu stanuje blizu i Nikola. I bila sam u prodavnici tu i neko me je od pozadi zagrlio i pita me kako ste. Ja se okrenem, to je bilo prošle godine, s proljeća ove, Nikola. O, reko, sine, evo, borim se, ne dam se i tako. Ne dajte se, teta Nado, i Bog zna kako. I onda ti shvatiš, on meni nije morao da se javi, ja njega nisam vidjela. Mogao je da prođe pored mene, ja bi otišla, ne bi ni znala da je on tu. Po tome vidiš koliko je dijete i dobro, i pošteno, i vaspitano, i da to nosi iz kuće. Mm-hmm. Tako da... Aco, vidim da imate nešto, pa da jeste, kažete, da se nadovežete upravo na... Marinko i ja smo imali zajedničke prijatelje. I onda tu su bile slave, tu su bile raznorazne proslave i tu smo se sretali baš i u onim vremenima kada je Nikola i Marko, kad su bili mali. Mm-hmm. Ali su uvek onako, kad mi matori malo zapevamo, onda Marinko pozove njih i onda oni zapevaju i mi smo zaista bili fascinirani talentom. Talentom kog su, i vidjelo se da se to radilo u kući, da se to vežbalo, da nije to samo prirodni talent. A obojice su divni momci i divno vaspitani i drago mi da su uspjeli u ovom poslu i da će naslediti Marinka u onom najboljem smislu što bi svaki roditelj poželeo da ga svoja deca naslede. I ako postoji uteha, to je da zaista iza njega ostavljaju divna deca i još nešto. Marinko je uspeo za života da se upiše u besmrtne pevače. Jer i posle nas, možda 10 generacija će pevati njegove pesme, jer su zaista nezaboravne. Ne postoji ni jedna proslava, svadba, punoletstvo, krštenje, rođendan, bilo šta, da bar 5-6 Marinkovih pesama se ne zapeva. Svi koji se ozbiljno bave muzikom i žive od muzike i bave se pevanjem, sigurno da svaki pevač u svom repertoaru mora da ima bar 10 Marinkovih pesama. I to će ostati tako dugo, dugo, jer to su pesme koje ne traju kratko, nego trajeće sigurno da ih mnoge generacije dočekaju i otpevaju i prepevaju. I to je u ovom trenutku, ako postoji reč uteha, to bi moglo da bude uteha. Lepo ste ovo rekli, zaista. Mnoge kolege, zaista i prijatelji, juče su se emotivnim rečima oprostili od Marinka Rokvića. Jako. Imamo jedan dirljiv snimak koji ste nam i vi, mogu slobodno da kažem, ustupili iz vaše emisije. Marinko inače bio vaš čest gost. Kako je bilo na taj način sarađivati sa njim? Pa rekla sam vam, zadovoljstvo, ali svaki put preveliko zadovoljstvo. Osjećaj ljepote, dostojanstva. On je čuvao i obraz i dostojanstvo ove profesije uopšte, detalj jedan. Otišli smo u negdje unutrašnjost na snimanje novogodišnjeg programa i sad sjedili smo zajedno večer, ali i sad jedno po jedno ide ono nešto preko reda. I Marinko i ja obratimo se organizatoru i kažemo da smo uskoro, evo sad će ti, sad opet to traje i traje. Marinko i ja smo se bukvalno samo pogledali bez jedne jedine izgovorene riječi i kao po vojnoj komandi ustali, izašli i otišli.
bez riječi. Eto, to, tako neku smo to energiju imali. I ja sam od tada, ja bi svakako ustala sama, samo smo se pogledali. Shvatila sam koliko i on ima tog dostojanstva i ponosa u sebi i koliko brani obraz svima nam. Mislim, da. Ja sam se čula s njim krajem septembra, mislim. Najnormalniji smo pričali. Sam čula da ima bakterija ta neka, da ga je napala, ali računam, vodio je računa o sebi, sportski je tip, išao je, vježbao je, trčao je, ma izborit će se. I onda je Ljubo Kešelj, naš čuveni harmonikaš i kompozitor, poslao meni neku mušku pjesmu da čujem, jer bogati vlada mišljenje da ja znam da izaberem pjesmu. Ja kažem, Ljubo, ja ovdje vidim Marinka isključivo. Kaže on, ali da znaš. Ja kažem, sad ću da ga zovem. Ja ga okrenem i Marinko se javi. Ja tako. Uopšte ga nisam pitala, ne znam kako si, ne daj se, ovo ono. Jer prolazila sam kroz tu situaciju i znam te riječi, šta da kažem kad me neko pita kako sam, šta da kažem. Tako da sam ja na taj način, ne pitajući ga ništa, a nudeći mu pjesmu i pričajući o pjesmi, o snimanju i tako dalje, htjela da dam vjetar u leđa, neki stimulans da se izbori, da uđe u studio, da evo vidi lijepa pjesma, mislim, evo jako koleginica na tebe. Eto, to sam htjela i dugo smo baš pričali i jednostavno ne može da se povjeri. To nije bilo prije 100 godina, to je bilo sad u septembru. Nastavit ćemo razgovor svakako sa vama. Sada će se u emisiju Sceniranje uključiti neko ko je sa Marinkom negovao blizak odnos godinama. To je Dragica Radosavljević-Cakana. Ona je uživo sada sa nama. Cakana, čujemo se. Tu smo i vidimo se. Da, ja vas čujem, odlično. Dobroveče. Kako ste? Vi ste... Dobroveče, hvala na pitanju. Veliki pozdrav vama i gostima u studiju. Pa, iskreno da vam kažem, ne mogu da kažem da sam dobro posle ovakvih vesti. Evo, gledajući sada vašu emisiju i slušajući Jacu i Nadu, jasno mi je koliko će nam zaista Marinko nedostajati, koliko je on zapravo neko ko je ostavio pre svega toliko toga u muzici, ono na zavidnom nivou, pre svega kao radio pevač, kao pevač hitova koji su bili popularni u čitavom regionu, ne samo kod nas u Srbiji. Tako da ne znam što da kažem, sa Marinkom sam bila lično, eto i sa porodicom, prijatelj. Pevala sam Marku svadbu. Ne znam šta da kažem, stvarno velika tuga, veliki jedan gubitak za čitavu muzičku scenu, za sve nas, njegove prijatelje pre svega, a posebno bih htjela ovom prilikom i preko naravno vaših medija da izjavim saučešće porodici Rokvić i da im kažem da se drže i da budu ponosni jer su imali zaista i divnog oca pre svega i supruge. Cakana, za Marinka su govorili da je pre svega šmekjer božanskog jedinstvenog glasa i da je kulturan, da je šarmantan. Evo, kako biste ga vi opisali? Možda čak i nekim ljudima, nekom strancu koji ne zna ko je Marinko Rokvić. Kako biste ga opisali? Pa, upravo tako. Ne samo što je bio šmekjer, ajde da kažem. Pre svega on je gospodin, on je bio tako uvek elegantan, uvek doteran, uvek sređen, uvek u skladu sa mestom gde se nalazi. Znao je da me očara nekim svojim kreacijama i uvek sam prilazila onako da mu uručim kompliment, odnosno da mu kažem da je uvek divno obučen, da divno izgleda, da je posebno što je bio izuzetan i šarmer. Drugo i ono najvažnije što je u stvari svojstveno inteligentnim ljudima, on je izuzetno bio duhovit. Voleo je ljude, voleo svoje kolege, često smo se čuli i pričali, šalili, znao je tako da me nasmeje onda kad mi se najmanje smejalo i kad sam najmanje želela da se osmehujem. I eto, ostaće zaista u našim srcima kao neko ko je
kao dobar čovek, dobar pevač, a njegove pesme će svakako, nadam se, zaživeti sada još više. Svi njegovi hitovi od Jedina moja preko predivne pesme Polomio vetar grane do pesme Zanela me svetla velikoga grada koja je meni omiljena. A inače sam volela da slušam njega i često sam ga molila da peva Čudna jada, tako da je to neko uvek mi je ispunjavao tu želju gde god da se nađem. Rekli ste bio je duhovit. Sigurna sam da postoji neko sećanje, neki momenat izdruženja i rada, naravno, sa Marinkom koji nikada nećete zaboraviti. Pa ima mnogo momenata. Sad ste me, ne mogu sad da se setim baš nekih detalja, pa da vam to sad ovog trenutka prepričam. Pre svega ja se izvinjavam, ja sam na Kosovu i slava mi je i imam i goste, ali sam zaista odvojila malo vremena za sve ovo. Ali ono što je bitno za Marinka, mi smo znali da se šalimo naročito kad se okupimo na nekim snimanjima masovnijim, kad su novogodišnji programi i tako, on je uvijek tako zbio šale. Drugo, ja sam 1000 puta rekla ako ikada budem snimila sa nekim duet, da će to biti Marinko Rokvić koji je mene eto, znao da fascinira svojim glasovnim mogućnostima. Volela sam prosto tu boju glasa i njega. Mislim i deca su mu takva, i Marko i Nikola su izuzetno dobri, mladi, vaspitani ljudi i eto na kraju kraja ako ništa ostavio je iza sebe nešto veoma, veoma vredno, a to su dva mlada pevača pred kojima je te karijera. Bilo je puno detalja iz tih naših druženja i šala, u onom smislu kao da se on šali sa onom kakve su ti to cale cipele, pa nećeš tome valjda da nastupiš, pa pašćeš, pa šta je to, kakav je to Minić. Tako, to je ranije godina naravno bilo. Ali mogu samo da kažem da smo mi na neki način, volao je dobra vina, to znam sigurno i vrlo često smo se šalili na to, znao je da ja imam isto tako u kući dobra vina, pa smo se tako šalili kao kad ćemo da popijemo prvo kod mene da dođemo da popijemo sva moja portugalska vina, pa ćemo onda kod njega da pijemo. Tako bile su to neke, aj da kažem, ne mogu sad baš da se setim, iskreno da kažem, nekih baš detalja, ali voleo je da se šali, vrlo je duhovit, ali sad duhovit u smislu da se šali na svoj račun i naravno da se smijemo nekim stvarima koje su eto samo nama u tom trenutku možda bile smešne i tako, ali jedan divan čovjek, jedan gospodin, nažalost prerano je otišao i ne samo on, već i veliki broj naših kolega, nažalost, od Tozovca, Džeja, Šabana i tako dalje. Jako mi je žao i zaista sam s nevjericom primila tu vest, a s druge strane i ovdje me svi pitaju da li je to tačno. Prosto ljudi ne mogu da veruju. Da, svi su i dalje u neverici, apsolutno, evo to sada čujemo iz razgovora i sa Nadom Obrić i sa Aleksandrom Macom Milićem. Cakane, hvala vam mnogo što ste se uključili. Zaista su ljudi u šoku, ali ja samo kažem, ostaće stvarno njegove pesme, njegovi hitovi, ima ih toliko da zaista je mogo da odradi sam svoj koncert, da ne otpeva ni jednu tuđu pesmu. Eto, on je čovek koji je bez iole sujete, imalo sujete, znao da otpeva tuđu pesmu, iako kaže mogo je na svakom koncertu sve svoje pesme da opeva i da ih peva naredna 2-3 sata. Eto, toliko o tome kakav je bio pevač i pre svega čovjek. O tome će se tek pričati, u to sam sigurna. Hvala vam mnogo što ste se uključili u sceniranje. Hvala vam što ste me pozvali. Veliki pozdrav za vašu televiziju i goste i saučešće naravno porodici, od moje porodice i mojih Radosavljevića iz sa Kosova i Metohije. Hvala vam mnogo, Cakana. Hvala još jednom vremenu. Nastavljamo dalje razgovor i sa Nadom i sa Acom. Aco, da li vam je, da tako kažem, možda žao što je neki hit koji je Marinko otpevao, što nije pripao vama, što nije došao u vaše ruke? Ima li toga? Pa, šta da vam kažem, nije mi žao jer ih je pevao, jer je te pesme pevao velik pevač. Ako za nekoga može da se kaže da je bard, pevački bard, onda je to zaista Marinko Rokvić. Ja moram nešto da ispričam, nisam još ni sa kim podelio. Recite. Prošle godine
krajem septembra, početak oktobra, dogovorimo se ja i Marinko da se vidimo u jednom restoranu tamo u našem kraju, pošto on Košutnjak, ja sam tu blizu isto. Ali bilo još društva tu. Još je to bilo društva i kolega i muzičara i bili smo na ručku. On je lepo izgledao, nije bilo još nikakve reči o bolesti. I onda smo sedjeli, šalili se, čak nam je malo i pevo onako falsetom, kako on samo ume to onako tiho, fino, pošto ima i drugi gostuju u restoranu. I tako kako odmiče dan, pa niko se strašno razumeo dobro vina. I uvijek je znao koje vino uz koje jelo ide, uvijek je voleo da posavetuje svog prijatelja koje vino da uzme. I tako smo sedeli i pričali si šalili, bilo malo i pesme. I na kraju društvo se rastorilo, ostali smo samo on i ja. I mi smo sedeli duboko do noći i pričali čak o nekim stvarima o kojima nikad nismo pričali. To su neke lične stvari, lično privatne i o tome ne bih. Kao da je Bog rekao da će to da bude posljednji susret. Sad sam htjela da kažem, to je bio posljednji susret. To je bio posljednji susret, da. Mi smo ostali dugo, skoro do Fajronta. Sedeli smo sami, jer se društvo rasturilo i pričali o svemu. On je pričao i o svom životu i o svojim roditeljima. I ja sam, što kaže, otvorio njemu dušu i pričali o mnogim stvarima. I kad posle toga nije prošlo mjesec i pol dana, ja saznajem, Mariko, operi se, nemoguće. Ja mislim se, pa eto, pre mjesec dana smo bili lepo izgledu, sve je bilo u redu. I eto, kad sam juče čuo tu strašnu vest, pomislio sam da je Bog nekako, da to bude posljednji susret, nisam mogao da verujem. Eto, nikad se ne zna kada se posljednji put sa nekim koji vam je drag vidjeti. To je život. Jest. Pa evo i Nada je baš pričala o tome kraj septembra, taj razgovor, da je to zapravo bio posljednji put kada ste komunicirali. I moj, a ja prije toga, ja sam mu poslala snimak, moj sin koji nema nikakve veze, nikakve sa ovim poslom i sa... Sa muzikom, mislite? Sa muzikom, uopšte pjevanjem, mislim. Niti ja znam da on to pjeva u šini, ništa u kući nikad. Izašao je na neku večeru i tamo, naravno, muzika i on je pjevao Marinkovu pjesmu. Oh, stao mi je mozak, kuća. Pola mi je večer. Ne. Ovo je moja kuća, eto. Ja pošaljem Marinku taj snimak i kažem, vidi kako moj sin pjeva tvoju pjesmu. A on mi odgovori, hvala, a sin je na majku zna da odabere dobru pjesmu. Puno te pozdravljam i pozdravi sina. I tako mislim, što se to dešava prije mjeseca. Prije toga dugo sam i ja bila van zemlje zbog svega što mi se izdešavalo, tako da... Ali ja dolazim i muče ga bakterija, mislim. I sad ja, naravno, čovjek uvijek negdje polazi od sve, kaže, ma šta smo predeverali, sve šta sam ja predevala, bakterija, izborit će se, on je baš junačina. Ja bih samo jednu stvar da kažem. U dobrom delu javnosti možda ljudi misle da je među nama pevačima jedan neviđeni rivalitet. Jer čitaju portale, čitaju svašta, svakakvih vesti ima, ovaj se pozivio s ovim on. Ali ja moram da kažem da to nije tako. Da ljudi shvate da smo mi ljudi od krvi i mesa. I da kad čujemo da je neko loše, to mora da te pogodi ako si čovek i mora da te zaboli, jer ipak mnogo vremena smo proveli zajedno. Prema tome da ljudi ne misle da među nama vlada neki surovi rivalitet, ne. Mi se zaista volimo kao što i vi volite svoje kolege sa kojima radite. Svaki dan dolazite na posao i vremenom zavolite te svoje kolege. Tako smo i, bar ta naša generacija. Ne znam kako danas mladi između sebe komuniciraju, verovatno drugačije nego što smo mi, ali naša ta generacija, nema veze tu sad ko je stari,
ko je mlađi. Ali ja sve kad kažem generacija, ja sve mislim na taj naš pevački kadar, je zaista vladala jedna prava ljubav. Bude tu i varnica, bude tu i svađa. Bude, ali sve se to prevaziđe. Ovdje će na sljedećem nastupu, na sljedećem putovanju se izgrlimo, izljubimo, kao naravno niko tu nije zlopamtilo. I kad dođe ovako teški dani... Niko nije smetao, naprotiv. Kad dođe ovako teški dani, osjećaš se kao da ti otišao neko iz familije. E da, to je prava riječ. Nastavit ćemo, Nado, molim vas, zadržite misao, nastavit ćemo razgovor, naravno. Čućemo samo što je pevač Dejan Matić rekao u ekskluzivnoj izjavi za Kurir televiziju našoj koleginici Maši Kostić. Znao sam situaciju celu, znao sam da nije dobro. I čuli smo se pre nekih dva meseca, recimo. I naravno pružio sam podršku. Sjajan jedan pevač, čovjek koji je do pre godinu dana bio fit, da mu omladinci pozavide. Ali eto, nema pravila, nažalost nema pravila. Otišlo je mnogo velikana u ove dve godine i ja mislim da je građanski rat bio, ne bi bilo tako, strašno. Nado, htjeli ste nešto da kažete slobodno sada, ja sam vas prekinula u misli. Pa u prilog ovom što je rekao Aca, evo, sjedimo jedno do drugog, koliko ja kad sam ženila sina, Aca je bio jedan od veoma uvaženih gostiju na svadbi, a Aco kad je slavio svom sinu 18. rođendan, ja sam bila tu među gostima, sad je to momčina na trećoj godini. Apropo ovog druženja o kom smo pričali malo čas, uvažavanja. Apropo druženja, tako je. I mislim, toliko što reče Dejan, otišlo je mnogo velikana. Ja ne znam da li ću moći kasnije da kažem ovo, ali moram da kažem, evo, rijetko to govorim. Prije svega, ogromno saučešće porodici i sinovima i Marku i Nikoli i svima zajedno. Ja sam bila tamo gdje sad odlazi Marinko. I znam... Polako. Vratila sam se, ne znam kako, ali znam da tam on samo može otići tam. A tamo je toliko lijepo da ne postoje ljudske riječi koje bi to objasnile. I da je meni bilo žao što sam se vratila. On je tamo, među anđele, sigurna sam. I, nažalost, zbog svoje situacije sigurno neću moći da mu odem na sahranu, da ga ispratim. Ali sam sigurna da ću ja ubrzo za njim i da će me on sačekati. Nemojte tako. Ajte polako da se vi smirite. Idemo sada, taman dok vi malo udahnete, uključit će nam se sada uživo u sceniranje Snežana Đurišić. Snežana, tu ste? Tu sam, dobro večer. Dobro večer, hvala vam pre svega što govorite za našu emisiju. Evo nekako na samom početku želim da vas pitam da li se vi sećate tog prvog susreta, tog prvog momenta kada ste upoznali Marinka? Naravno da se sećam, pre svega bih Nadi poželela dobro zdravlje i nisam navikla na ove suze jer je ona uvek bila borac i heroj. I žena podignute glave koja ruši sve ispred sebe što je zasmeta. I želim da ostane tako jer nikako drugačije se ne možemo boriti sa nedaćama nego da budemo pozitivni i samo napred. Nada je poznata kao uporna žena, stamena žena. Molim te, Nale, ostani takva i te priče da ćeš da odeš nećemo više slušati. Slažem se sa vama, Snežana. Što se tiče našeg... Umorila sam se od svega, eto. Verujem ti, ali
život je takav, moramo se boriti i to je to i ti ćeš to tako raditi, ja sam u to sigurna. Marinko Rokvić je bio čovek i kolega, a pre svega vrhunski interpretator narodne muzike, koji je zaista dosledno i dostojanstveno branio boje naše branše. Malo je takvih. To je, kako Aca reče, generacijska priča. Mi smo generacija koja prvo iz kuće je ponela sve drugačije nego ovo što se danas dešava. Tako da sve je išlo tako kako je trebalo da ide i opstalo zato što je valjalo. Ja sam ga upoznala kad je snimio pesmu Da volim drugu ne mogu. I od tada sam čak i učestvovala na nekim njegovim pesmama kao prateći vokal. Jako puno se radilo i samim tim smo bili upućeni jedni na druge, družili se kroz posao. I Marinko jeste bio i duhovit čovek i onako drugar i za zabavu i za provod i za viceve i za sve je bio onako umeren, odmeren, ali takav. Tako da je uvek prijao svakom društvu. Ja se sećam jedne situacije, sam danas i na nekoj drugoj televiziji rekla, gde smo mi išli sa hitparadom iz grada u grad i negde kada smo napravili neku pauzu, on je za čas napravio kombinaciju da se naprave stolovi u pe, jer je to kao asocijacija za neku svadbu, onda je uzeo harmoniku i onda je lepo od jednog do drugog, naravno to smo bili samo mi kolege za tim stolovima, mi smo mu davali bakšiš, pevali, poručivali pesme, šalili se sa njim i on je onda sve te pare koje je dobio od nas, otišao lepo platio taj ceh, te kafe, te sokove, šta je ko pio, jeo i tako dalje, tako da eto, to je bio Marinko, a onda je onda su se nizali hitovi, on je zaista pevač redak pevač koji je pažljivo birao pesme koje će da peva i dosledno ih iznosio i pevački i ljudski i energetski. Živeo je sa ove tačke gledišta, može se reći, proživao je dobar život, ostvario se i kao čovek i kao muž i kao otac i kao deda. Ima za sobom sinove koji zaista su dosledna zamena kad je u pitanju pevanje i ponašanje. Ja poznajem Nikolu i Marka i oni su zaista momci vredni svakog poštovanja kao i njihov tata. I volela bih da ostanu takvi, ne sumnjam da će ostati takvi. Gospođa Slavica i Marinko su se zaista potrudili, imali sreće sa svojom decom i svaka čast na tome. Šta u stvari želim da kažem? Da jednostavno fizički nije više sa nama, ali ostavio je toliko dobre muzike, toliko dobrih pesama da će živeti večno. I sigurna sam da će i mladi ljudi koji žele ozbiljno da se bave narodnom muzikom između ostalih slušati i Marinka, jer ako kažete ko su najbolji pevači narodne muzike, u prvih pet je sigurno i Marinko Rokvić. Ja iskreno saučešće upućujem porodici Rokvić. Želim im puno snage i hrabrosti, jer znam da im je to sada najpotrebnije. Apsolutno, Snežana. Znate šta želim da vas pitam? I vi kao svedok svih uspeha Marinkovih, i on je bio svedok vaših uspeha. Šta ste vi pomislili tada, krajem 70-ih godina, ako se ne varamo, Marinku, kada je on snimio pesmu Momak veseljak, ta čuvena pesma? Šta ste tada pomislili o njemu, o njegovom putu i svemu onom što može u tom trenutku, jel, da dođe u budućnosti? Pa znate šta, u to vreme je mogao da peva samo onaj ko je znao da peva. Prva pomisao je bila, hvala Bogu, evo ga je još jedan vrsan pevač. I to je bilo evidentno. To znaju i Nada i Aca da u to vreme nije mogu da peva i da stane pored, reći ću onako bez lažne skromnosti, pored svih nas neko ko ne zna da peva. To nije bilo moguće.
Tako da su to ljudi koji su onda vredili i danas vredi, vredeće dok je veka. Jer su kvalitetno radili svoj posao i znali da rade svoj posao. Mm-hmm. Da, to zaista mnogi su rekli to, evo i ovo što ste vi sada rekli, nekako ste ujedinjeni svi, kad kažem svi mislim na kolege u tom mišljenju. Snežana, mnogo vam hvala zaista što ste odvojili vreme da se uključite večeras nema na čemu, u emisiju Sceniranje. Da se čujemo, sledeći put malo boljim povodom. Ovo je zaista tragedija. Mi smo svi znali da je Marinku bolestan, ali nekako nikad čovjek nije spreman da čuje ovakav ishod. Svi smo se nadali, molili i negde verovali, kako Nada reče, da će on to, da će se izboriti sa tim. Međutim, nažalost, napustio nas je, neka mu je večna slava, a porodici još jednom iskreno saučešće. Hvala vam, Snežana. Hvala vam još jednom. Nastavljamo razgovor i sa Nadom i sa Acom. Aco, evo, volela bih da se nadovežem na ono što ste malo čas pričali, kada ste, mogu slobodno da kažem, prvi put ispričali nešto onako intimno, dirljivo iz odnosa sa Marinkom. Da li onda možemo da zaključimo da je on bio čovek od poverenja, neko kome si mogao da se otvoriš i da kažeš ono što ti je na duši? Prvo, bio je jedan ozbiljan čovek koji se nije bavio tračevima, nije se bavio nekim sitnim stvarima. Znali smo mi da o mnogo čemu da pričamo, ali ako se priča ozbiljno, onda se priča ozbiljno. I on je i ozbiljan čovjek bio inače u životu, i kad god smo se, ako se šalimo, šalimo se, ali kad pričamo ozbiljno, pričamo ozbiljno. Bio je i obrazovan, svestran je bio, razumeo se i u fudbal, i igrao je fudbal dobro, i trenirao je, stalno je bio. Ja sam mu baš onako zavidio kako može tako da trenira u tim godinama, to je stvarno svaka mu čast. Bio je, ja sam jednom, igrali su fudbaleri, gore na Voždovcu, bio je film Montevideo. Dobro. I onda su igrali glumci iz Montevidea protiv pevača. Znači, raznih pevača, iz rock muzike, iz narodne muzike, ovo ono. A ja sam bio komentator. Utakmica je išla direktno, pošto sam ja, to moja neka neostvarena ljubav da budem sportski komentator, i eto, ukazali mi se šansa kad tad, što kaže, nikad nije kasno. I ja sam on tako prenosio, iz lože gore, sve onako, mikrofon, profi. I mogu da kažem da je Marinko bio fizički spreman i dominantni u odnosu na mlađe kolege. I sad, pošto kad vršiš prenos fudbalske utakmice, tu se koriste i neki izrazi tako koje mi znamo, koji pratimo fudbal, vi žene, verovatno, to ne znate. Malo manje, da. Kako naiđe neko na Marinka, on se odbije od njega. Ja kažem, ali napad glumaca, ali stameni Marinko Rokvić je u ovaj. I kad kažem to stameni, on je takav i bio čovjek. Ne samo u fudbalu, on je bio, znači, čovjek koji je držao do sebe, koji je nije dozvoljavao nikome da demonstrira neku silu, pošten, znači to je vrlo važno, pošten, i kako je se bavio sportom, verovatno je ta kultura, sportska kultura je verovatno prešla i na njegov život, jer sport podrazumeva fair play, takav je bio fair play i u životu. Ako mu nešto kažete i ako mu se nešto poverite, onda znajte da to ostaje među nama i to je kraj. Upravo ćemo pričati o tome koliko je sport značio Marinku Rokviću, govorit ćemo svakako, a Neda Ukraden i Marinko Rokvić nisu razgovarali 10 godina, sve dok Marinko nije poslao Nedi iznenađenje. Reč je o videu gde joj se obratio povodom njenog tada jubilarnog 70. rođendana. Primirje su potpisali pre njegove smrti, a Neda Ukraden je specijalno za emisiju Sceniranje poslala snimak u kojem se sledećim rečima oprostila od svog prijatelja i kolege. Hajde, Nedo, da šikujemo, da šikujemo. Hajde, Nedo, da šikujemo. Otišao je jedan veliki pevač, čovek
koji je iza sebe ostavio bezbroj hitova narodne muzike, ali čovek koji je svojom interpretacijom, izborom pesama, zapravo veliki učitelj i pokazatelj kako se peva i kako se bira dobra pesma, interpretira. Ostavio je, što je najvažnije, i dvojicu divnih sinova, odnosno trojicu, od kojih se dvoje bave fantastičnom muzikom, Nikolu i Marka, koji će, sigurna sam, biti njegovi dostojni naslednici, deca koja će znati da cene sve ono što im je u nasleđu ostavio otac, a to je zaista jedno veliko bogatstvo u izboru pesama, načinu interpretacije, ponašanju, stilu, odevanju, ponašanju u društvu. Tako da je ostala velika praznina odlaskom Marinka Rokvića, ali njegove pesme će ostati da večito žive kao trajan dokaz i spomenik jednog vremena u kome je pevao, u kome je živeo, i kao dokaz kako se kvalitetno i lepo može i pevati i kakve dobre pesme mogu biti. Neka mu je večita slava i hvala. Drago mi je i srećna sam da sam s njim tolike godine se i družila i putovala, sarađivala, pevala, nastupala, i u ime svih tih divnih dana mogu samo da izjavim duboko saučešće porodici, njegovoj supruzi, sinovima, celoj porodici, i da kažem: Marinko, počivaj u miru. Ima jedna zanimljiva informacija, evo Nado, volela bih da vi to prokomentarišete. Dragan Aleksandrić, inače jedan od najplodonosnijih autora na prostoru bivše Jugoslavije, nudio je pesmu Luckasta si ti Marinku. Yes. Međutim, ona je pripala, svi znamo, Miroslavu Iliću. A Miroslavu Iliću je nudio Potražit ću oči nešto zelenije, i svi znamo u čije ruke je na kraju otišla. Koliko su česte ove situacije? Da li vi možda znate za neku za koju mi, evo, ovde ne znamo? Pa ne znam, ali desi se to, naravno. Ja mislim da se to desilo svima, da. Ja, recimo, moja pjesma Bolna ti ležim, a Bosanac je nudio, desetak pjevača je čulo prije mene i niko je nije htio. Da se sećate nekog ako nije? Recimo Kalezić. Aha. E sad, kad sam je ja snimila i kad je postala takav hit kakav je bila, e onda su se počeli javljati, pa joj, pa nuđi na meni, pa nuđi na meni. A meni, kad je Bosanac ponudio, ja sam, što reče, lepa kukala iza glasa kad sam je čula. Ja sam na brzinu, već smo bili pred izlazak na scenu ja sam izašla, mene su gurnuli, krenulo je Dugo te očekujem, i srećom publika je znala pjesmu, i do treće strofe ja se nisam uključila koliko sam plakala. Mm-hmm. Samo strofu, refren kad sam čula. A odbilo je 10 pjevača. Tako da, po meni, pjesma mora da pronađe pjevača i pjevač pjesmu, i to kad se spoje, onda je to onda pravi uspjeh. Ima jedna lepa izjava, ja ću sada citiram Marinka šta je jednom prilikom rekao. Kaže: teže je biti deda nego pevati i trajati na estradi ovih 40 godina. Tad je to rekao u tom trenutku, ali kaže: opet nema ništa lepše od toga. On je bio i brat, i suprug, i otac, i deda. Nije toliko često delio sa medijima detalje o svom privatnom životu, nekako je to, što bi mi rekli, ljubomorno čuvao za sebe, ali evo, iz poznanstva, Aco, konkretno sa njim, šta ste vi mogli da zaključite? Kakav je on bio? Da li je bio možda strog u nekom vaspitavanju? Kažem, dolazim ja kod njega, idemo negde na put. Uh-huh. Ja i Bilja dolazimo, on mene zvao Acika. Acika. Ajde, Acika, tako, ajde, more, idemo. Znaš, ne, ajde, uđite, i mi uđemo. Hoćemo li jednu rakicu? Znaš kakvu imam krušku? Voleo je. Stvarno je bio hedonista u pravom smislu. U pravom smislu, onom lepom smislu. Znaš. Da probaš, znaš kakvu imam krušku? Pa rekao, kasnimo, čovječe. I mi smo to sedeli. I onda sam vidio, imaju divan jedan vrt gde su Slavica i on uzgajali povrće. I onda mi sve to pokazao. I onda sam zaključio da je zaista imao jedan lep život, sređen život. Jer čovek koji uživa u svom vrtu,
u svojoj bašti, u tom paradajsu koji će da rodi, u tim nekim začinima, majčina dušica, krastavci, ovo, ono, razno povrće su to oni uzgajali, oni su shvatio čovek koji voli to, on ne može da bude loš. Ne može da bude loš čovek. Moraš da budeš, kad voliš sve to što se događa oko tebe, gledaš te biljke i obrađuješ i zaliraš i sve to. I zaključio sam da se radi o jednom potpuno ispunjenom životu. Ali nešto mi pade ovog trenutka na pamet. Juče i danas svi smo izjavljivali saučešće porodici, deci i Slavici. A ja bih iskoristio priliku da izjavim saučešće i njegovom rođenom bratu Duletu. Duletu koji ga je voleo više od sebe. Ako ima na svetu da brat toliko voli brata, to je kako su se njih dvojice slagali. I pomagali. I ovom prilikom Dule primimo iskreno saučešće, jer znam šta je Marinko bio za tebe. I šta je predstavljeno u tvom životu. Takođe Dule saučešće i od mene je veliko, iskreno. Ostala je svakako velika praznina kada govorimo i o njegovoj porodici, kada govorimo i o vama kao njegovim prijateljima i kolegama, ali evo kada govorimo o tom šta vam pada na pamet u ovom trenutku, kada kažem Marinko Rokvić, šta vama pada na pamet u ovom trenutku? Aco? Vidite, kad kažete Marinko Rokvić, ako mislite na muziku, prvo što mi je padne na pamet, to je Polomio vetar grana. Mislim da je on imao mnogo velikih pesama, ali da je ta nekako po svojoj vrednosti, po svom poetskom značaju, po poruci koju je slala, nekako se izdvojila od drugih. Naravno, ima i velikih pesama, pa ja sam bio živi svedok kad smo išli na te hit parade i kad je pevao Da volim drugu ne mogu. I sećam se u početku je publika to onako malo rezervisano primala i onda kako je odmicalo vreme, kako je narod sve više čuo, na kraju su bile ovacije. A to ako pitate za muziku, šta mi je prva asocijacija? A ako pitate uopšte, ovako životno, kako kažete Marinko Rokvić, dobar drug, dobar prijatelj i veliki pevač. Kad ste rekli Polomio vetar grane, možemo da kažemo da je to bio neki narodnjački evergreen. Zapravo bio i ostao, jel? Upravo da. Tako. I meni se najviše dopada ta pjesma. Da, iz ovih razloga upravo o kojima je govorio Aco, a ja sam volila i njegovu pjesmu Svađalica moja mala. Negdje sam se pronašla tu i volila sam zašto? Je. Pa ne znam zašto, ali eto, volila sam tu pjesmu i zbog ritma i načina kako je otpjevao i svega, tako da. Između ostalih, za kraj volila sam njega, volila sam sve što je otpjevao, prosto ta boja njegova, ta interpretacija njegova meni je jako odgovarala, volila sam da ga slušam i privatno ovako kad sjedimo i na koncertima i svakako rekla sam, on je precizno znao šta hoće, a precizno znao šta neće i jedan stamen, jedan veliki gospodin, jedan čovjek koji u ovom poslu koji je štitio obraz naše profesije u svakom smislu te riječi. I na ponos svih nas. I ponosni smo što smo ga imali. Žalosni što je otišao. I uopšte da preživimo ovu godinu samo da stane ovo jednom. Eto, otišli su i Šaban i Tozovac, i Džej, i general Stanković, i više ne znam, svaki dan, tako neko... Koliko komšija, dragih prijatelja. Trako je, ali sad govorimo negdje o nama, o našem poslu i ljudima koje tako znamo, mislim, samo da prođe ovo. Ja se već počinjem buditi sa strahom. Šta o Marinku ima da kaže, mi ćemo naravno nastaviti da razgovaramo o njemu, a šta o njemu ima da kaže upravo za emisiju Sceniranje, ovako uživo, čućemo od Vesne Zmijanac. Vesna, dobrodošli ovako, da kažem, virtuelno u emisiju. Samo da vidim da li se čujemo i da li se vidimo. Ja vas čujem, a
nadam se da vi mene vidite. Tako je, vidimo vas, Vesna. Hvala vam pre svega što govorite za emisiju Sceniranje. Kako ste vi primili vest o Marinkovom odlasku, evo za sam početak? Pa nikako. Teško, teško mi je to sve palo, još uvijek mi je teško i nije mi više dobro od loših vesti. Pravo da vam kažem. Što kaže Nada, od Šabana, Sinana, Džeja, Tozovca, sad Marinka, pa redom, ima mnogo još. Mi koji smo, pogotovo ta generacija koja, gde spadam i ja, ja sam malo nešto mlađa, ali uglavnom sam već 40-ak godina provela, što kaže Šaulić, pola veka, pevam sa tim ljudima i sa tim svetom od nastupa, koncerata, raznih snimanja, putovanja po belom svetu. I ono, teško je, osipa se, jednostavno se osipa i to brzinom svetlosti, ne znam uopšte šta više da mislim, da li se to polako, svi selimo gore i šta se ovo zbiva, nemam reči, nemam teksta. Znam samo da više suza nemam, onako prosto ne mogu da primim ni jednu više vest, a da ona nije po mene baš bolna, jer to nisu ljudi koje ja znam uz put i tako, nego znate, mnogo, mnogo godina je iza nas i proveli smo zajedno i mnogo lepih stvari u životu. U stvari, to je bio naš život. Mi smo svi kao jedna familija i porodica, pogotovo kad dođu ta novogodišnja snimanja, kad nam je najlepše, kad se svi sakupljamo na aerodromima, kad putujemo po belom svetu, na nastupima gde radimo, pevamo puno puta zajedno, Marinko pogotovo sa mnom, mnogo puta, i tako da to sve je, sve mi to pada jako teško. Mislim, baš mi je teško. Sinoć sam radila Nikšić i Podgoricu i došla sam, nisam ni spavala, i otpevala sam jednu njegovu pesmu, čini mi se za malo nisam crkla sinoć. Šta ste pevali, Vesna? Ti za ljubav nisi rođena, to je moja omiljena pesma koju ja mnogo volim od Marinka. Bez one zamiriši na baštu i zamiriši na senu, zamiriši na moju majku i ognjište njeno, to je jedna pesma koju on meni svaki put kad smo negde tako, kad imamo mogućnosti, otpeva, i vrlo sam emotivno rastrojena kad mi to peva. Vesna, to smo i videli. Nekih snimaka gde smo radili jedan, neko snimanje je bilo i pevali smo te stare pesme. Ja tu pesmu inače emotivno prihvatam i onako, pogotovo kad je on peva. Evo sad kad ste to rekli, moram da se nadovežem. Znam na što mislite, jer od juče taj snimak se deli i društvenim mrežama i na portalima je svuda, i to je upravo snimak iz emisije kada ste bili gošća zajedno i sa Marinkom i sa Miroslavom Ilićem kod Nade Obrić, gde vama Marinko peva tu pesmu i vi ne možete uopšte da se suzdržite koliko ste zapravo emotivno doživali. Nismo, mi smo svo troje, i ja i Miroslav i Nada, onako, njima su zasuzile oči, ali ja sam baš onako bila emotivno pogođena. I uvek sam kad tu pesmu pela. Ima nekolicina pesama koje prosto ne mogu da tu knedlu u grlu da izbacim na te pesme. Šta da vam kažem?
Evo, recite mi, to bih ja voljela da čujem, jer mislim da je to ljudima nekako zanimljivo da čuju te turneje, te čuvene turneje kada su narodni pevači išli zajedno pa družili se, bilo svega nekako lepog. Koja sećanja vas vežu upravo za te turneje kada govorimo o saradnji sa Marinkom? Pa znate šta, mi smo zaista imali jedno lepo vreme, naša generacija, moja, Marinkova. To su bile raspevane jeseni, to su bila hit leta, to je trajalo po mesec dana. Možete misliti po 50 pevača i onda to ide turneja, gde niko nije hteo da ide autom svojim, nego smo svi išli autobusima. I onda usput, pa to je bilo neviđeno druženje, to je bilo, mi smo živeli, mi smo radili za džabe te stvari. Ali smo jedva čekali kad će da dođe hit leta ili raspeva na jesen ili tako nešto i onda to je neponovljivo, prosto neponovljivo, nikad više nismo se tako sastajali i tako lepo vreme provodili. Što na samim koncertima, što po hotelu, što posle uz put i niz put, prosto mislim da ne zna niko ni da se druži tako kako se mi družimo. Pevanja, zasedanja, svašta. I uvek smo bili tužni kad se završavaju te manifestacije, što više nemaju još. Šta mislite, sa kojom pesmom je Marinko, da se tako izrazim, izbio u sam vrh? Pa znate šta, on ima puno pesama na samom tom njegovom početku, od Potražit ću oči nešto zelenije, Svađalice moja mala, i masu hitova i koje on kasnije snimio do za meni najbolje i najomiljenije pesme Ti za ljubav nisi rođena, to mi je onako uf. On ima puno pesama, ja mislim da je on od samog početka, čim se pojavio, postao zvezda. On je prosto bio mnogo lep, mnogo dobro je pevao, bio onako dostojanstveni gospodin je bio. I on je odmah postao zvezda. Ja znam, ja sam bila baš onako klinka, imala sam možda 17 godina, a Marinko je imao 20. I ja se sećam, ne mogu više setim koji je to, koji je to single neki bio, on je odmah postao ime, on je prosto pevao mnogo dobro, pevao je Sevdah mnogo dobro. Onda bila su mu širom otvorena vrata, tada u to vreme kad nije moglo lako baš da se dođe do televizije, ali on sa svojim glasom i sa svojim Sevdahom, on je imao sud vrata otvorena i dovoljno je bilo da se pojavi par puta i da postane zvezda. Je bio pre svega i mnogo lep, Maki je bio pravi das, srce naše. Zaista, lepo je slušati način na koji govorite o njemu i evo nekako za sam kraj baš i da se nadovežem na to što ste rekli. Marinko jeste njegovo duh, taj pravi duh te narodne muzike. Koliko je to zastupljeno danas uopšte među mlađim kolegama, vašim mlađim kolegama? Pa znate šta, ima dosta dobre dece koji dobro pevaju. Pogotovo taj Sevdah. Ima dosta pevača, mladih pevača iz Bosne pogotovo, koji takođe mnogo dobro pevaju. Jedino što je opšta gužva, pa ne mogu da, znate, da se otisne jedan ili iz te cele bolumente izvuče neko, je teško. Prosto je drugačije vreme i publika više nije tamo. Ova generacija mlada, mladi ovi, oni ne shvataju, ne razumeju, nemaju te emocije koje smo mi imali. Mi smo drugačije rasli i mi smo, čini mi se da nam je duša u to vreme bila malo čistija, imali smo više emocija.
i kapirali smo, razumeli smo, osjećali smo tu vrstu muzike. A ova deca brzo žive i prosto ne mogu da stignu, da shvate. Znate, pogubili su se malo. Nadam se, Vesna, da će i mlađe generacije negovati tu dušu o kojoj pričamo. Hvala vam mnogo na ovom uključenju i hvala vam što ste izdvojili svoje vreme. Hvala i vam. Hvala, prijatno. Idemo dalje. 30 godina svog života Marinko Rokvić proveo je baš u bloku 44 na Novom Beogradu. I svi koji žive u Beogradu znaju da ljudi iz blokova gaje te neke posebne emocije jedni prema drugima i zato je naša koleginica Maša Kostić otišla upravo ispred nekadašnje Marinkove zgrade i tamo razgovarala sa njegovim komšijama. Nalazimo se u njegovom starom kraju na Novom Beogradu, gde je proveo veći deo svog života i gde su njegovi sinovi Marko i Nikola odrastali. Na ovim klupicama voleo je da se druži sa svojim komšijama i prijateljima, koji će ispričati nešto više o njihovom zajedničkom druženju. Marinko Rokvić je jedna legenda ovde na ulazu. 30 godina smo ulazili u zgradu, sreteli se, pričali, živjeli, što kaže komšija. Pili, šeteli, ne mogu da shvatim da čoveka više nema koji je izuzetno zdravo živeo, sportista, nije pio, nije pušio. To ne, mislim, to prosto svakoga čoveka treba da zabrine. Sve su mi pesme njegove drage, a najdraže mi je Svađalica je moja mala, jer sam često tu pesmu u ljubavi mojoj supruge pevao. Sve najlepše mogu da kažem da su bili dobro komšije. Kad smo se mi uselili 86. i njihova deca, tu su se igrali mnogo lepa i vaspitana deca. On je uvijek trčao, vežbao. Bio dobar komšija, druželjubivi. Uvijek je plaćao ovde da se uredi ovo žbunje, da se ograbulja, mnogo lepo to okolo. I on je učestvovao i šteta. Pamtim kao jednu finu porodicu, prijatnu. Svi su ono sjajni, mislim, tako da nemam. Znam da su učestvovali ovo kad se bilo šta radi ovde, komšijski očisti se, to uvek su tu bili i tako. Mislim, znam da su deca bila lepo vaspitana, eto, tako ih se sjećam i naravno baš mi je žao jer on je mlađi od mene i onda to i baš onako pogodi čoveka. I šteta je. Divna jedna porodica. Marinko, pa mogu vam reći nešto. Evo, recimo, prilikom adaptacije, pri useljenju ovde, prilikom adaptacije, ja to još nigde nisam video, on je, evo kakav je čovek. Svaki dan je imao ženu koja je ispred svakog stana ostavljala mokar otirač. Znači, obriše se cela zgrada i ostavi kad je adaptirao stan, kad se useljavao. I svo ovo zelenilo, to je on zasadio, platio je da se to zelenilo, ovo tamo pored zgrade, da se to sve obnovi, jer su tu bile dizalice koje su gore pomagale. Mislim, pazite koliko je on vodio računa o svima nama ovde. Jako često se, nikada nije prošao da se ne javi. Jednostavno, isti je kao što su i druge komšije, neke koje su manje poznate od njega, spremne su da se ne jave. Eto, posetili smo mesto i kraj u Beogradu gde je Marinko proveo 30 godina svog života, ali postoji jedna stvar. On je imao, da tako kažem, jednu želju koju, nažalost, za života nije ostvario, a to je da obnovi, evo, vidim da Nada zna o čemu govorim, da obnovi svoju kuću u rodnom mestu. U rodnom mestu, ali ja sam sigurna da će sinovi to uraditi. Je li vam pričao Marinko o tome? Naravno, pošto sam i ja iz Bosne i oni iz Bosne, da smo pričali na tu temu, ali ja sam sigurna da će to biti određeno. Aco, je li možda razgovarao Marinko o tome sa vama? Nismo o tome pričali, ali mnogo je voleo svoj Zavičaj. Mnogo je voleo taj svoj kraj, odakle potiče i umeo je nekad ovako kad pevamo i pijemo vino, sa suzama u očima. Nije hteo mnogo da priča o detaljima, ali ja ih znam. I kako mu je i otec nastradao i to ga je peklo i bolelo.
I onda kad se malo spomene, njemu zaiskri suza u oku. Eto, ono što on nije stigao, što kaže Nada, verovatno će sinovi završiti. Svako voli svoj kraj, ali posebno je on bio vezan. I njega su volili ljudi iz tog kraja, koji su rasuti svud po svetu. I uvijek su govorili naš Marinko. Naš, nikad ne kažu Marinko kao mi, ne, Marinko. Naš Marinko. Volili su ga ljudi, krajišnici. Šta da kažem? Valjda se to osjeti, ljudi osjete dobrog čovjeka. Upotrebili ste jednu reč tokom večerašnjeg razgovora, to je stamen. Da. O tome smo pričali. Da. Je li umelo nešto, a pretpostavljam da jeste, da ga gane, evo kada pričamo o tim emocijama, šta je umelo da ga onako pogodi baš u dušu? Pa, umelo da ga pogodi kada novinari su nekoliko puta su ga baš nagazili žestoko. Te su mu ulazili u privatan život i to je jako teško podnosio. A tu ne možeš da se braniš. Teško se braniti. Nema smisla. Jer svaki demant je... Potvrda. Veća potvrda. Ne, raspirivanje nove vatre. Pa, to ti kažu. Uvek je se je ljutio kada novinari nagaze. Ja sam rekao, pusti Mahi, rekao, danas napišu, sutra će da se zaboravi i tako, ali to nije mogu nikad s njim da se pomiri kada su pojedini pisali neistinu o njemu. Evo sada kada ga se sećamo, jel možete vi da izdvojite, pričali smo o tome, ali evo, da izdvojite jednu pesmu. Jednu njegovu pesmu koju biste možda vi voleli da je pripala vama. Evo, Nado, mislim da to vas nisam pitala. I koja vam je onako omiljena da se uz nju proveselite ili možda tugujete. Evo, polomio vjetar grane, rekla sam svađalicu, rekla sam ovo je moja kuća. Mm-hmm. Nije ni slučajno sigurno nastala ta kuća, ta moja kuća, ta pjesma i tako, mislim. Ali je interesantno da tu pesmu nije prvo Marinko snimio. I imala je svoga izvođača iz Bosne, ne znam kako se zove. Ali ja malo prije rekoh pjesma, to je ono što smo pričali, da pronađe pjevača. I onda je Marinko svojom interpretacijom i svojom bojom odenuo je u novo ruho i ona je tek u njegovoj interpretaciji postala pravi hit. Ja, znate koji, evo, malo pre Vesna Zmijanović o tome pričala. Ja sam isto što kaže čovjek koji ima te emocije na neka prošla vremena i na svoj zavičaj i kad krene to, vratit ću se svome rodnom kraju, pesma reke od svega je bolja, da ćeš sa mnom ti odlučiti da te vodim u široka polja, zamiriši na brazdu, zamiriši na seno, zamiriši na moju majku i ognjištinju. To je zaista jedna pesma koju uvek rado pevam i onima koji ne znaju, oni kažu šta sad, sad pevam malo sebi. Mm-hmm. Da, tako da, to je velika pesma, a on je imao tih velikih pesma dosta. Dotakli smo se priče o sportu. Da. Sa razlogom, naravno. Fudbalski klub Crvena zvezda juče se na svojoj zvaničnoj Instagram stranici oprostio od Marinka Rokvića. Ljubav prema crveno-belim bojama nije krio. O našem klubu je uvek govorio u superlativu i nikada nije propuštao priliku da pokaže koliko je privržen Crvenoj zvezdi. Još uvek odzvanjaju čuvene rečenice ja sam zvezdaš ceo život. Davni su to dani kada sam zavoleo zvezdu, bilo je to vreme Dragana Džajića. I danas redovno pratim mečeve i imam miljenike među fudbalerima. To su Kataji, fenomenalan igrač, Ivanić, pa Borjan koji je zvezdu uveo u Ligu šampiona. Fudbalski klub Crvena zvezda izražava duboko saučešće porodici Rokvić. Neka mu je večna slava upravo ovim rečima, kao što sam rekla, Fudbalski klub Crvena zvezda oprostio se od Marinka Rokvića. A Svetozar Mijajlović, predsednik Fudbalskog kluba Crvena zvezda, govorio je ekskluzivno za Kurir televiziju našoj koleginici Maši Kostić. Pitali smo ga koliko je zapravo zvezdašima bila važna podrška Marinka Rokvića. Podrška svakog našeg navijača, posebno istaknutih umetnika, je velika i znači puno za naš tim, za naš klub, jer Zvezda je narodni klub, a imajući u vidu šta je Marinko Rokvić svojom umetnošću značio za narod, tim pre i ta podrška značajnija. Recite nam, kakav je bio na utakmicama? Da li je bio vatreni navijač? Ne samo da je bio vatreni navijač,
nego je bio ovako odan, znao je da podrži onda kad treba i bio je veliki prijatelj sa mnogim zvezdinim igračima iz svih generacija. Koliko su često zvezdaši umeli da se vesele uz njegove pesme? Ja verujem da nema zvezdaša, da nema čoveka koji voli tu umetnost, da se nije veselio i tugovao uz njegove pesme. Ja bih to ilustrovao jednim zanimljivim događajem. A naši asovi, Vladimir Petrović Pižon, Jovana Ćimović Kule, Boško Đurovski, Saša Marković i Kantar, zajedno sa Marinkom organizovali su put na Hilandar. Išli su jednim busom malim. Svo vreme Mariko ih je zabavljao, tako da su nezaboravne uspomene koje su oni imali tada. A s druge strane, oni su pokazali ili pokazali da je veliki vernik i tu svoju posetu Hilandaru upravo iskoristio da zajedno sa zvezdašima koji su mu bili prijatelji poseti Hilandar i na taj način eto obeleži jednu epizodu u životu svom i naših cenjenih legendi. I za kraj, po čemu će ga to zvezdaši pamtiti? Ne samo da je bio umetnik koga su poštovali, on je bio pomalo i fudbaler. Ja ću ispričati od pre dve godine jedna humanitarna akcija u Republici Srpskoj koja je okupila veliki broj ljudi iz raznih oblasti, ali je bila posvećena podsticaju rađanja dece. To je velika akcija, organizovana je na stadionu u Banja Luci pred jedno 10.000 gledalaca. Marinko je imao ulogu da nastupi u tom programu, a onda je u pauzi svog nastupa nastupio i za veterane Crvene zvezde. I odigrao je utakmicu u tom sastavu, samo da pomenem neka imena. Vladimir Petrović, Boško Đurovski, Stanislav Karasi, Borovnica, 11 do 15 igrača je prodefilovalo zajedno. Doduše, nije postigao gol jer je imao tu odbrmenu poziciju na kojoj je igrao. Eto, to su neki detalji. A Marinko, koliko je bio uvaženi zvezdaš, član, on je bio na posljednjim našim izborima i kandidat za člana skupštine najvišeg organa fudbalskog kluba. Evo, upravo u ovom prilogu čuli smo koliki je zapravo Marinko bio vernik. Eto, nismo se te teme dotakli, a i vi ste svedoci verovatno toga. Možete li to da vi prokomentarišete, evo da se nadovežemo taman na ovu priču? Moćeš ti, ja. Evo, možete vi, Nadu. Sve jedno. Pa ja mislim da sva ta generacija, ja sam tu najstarija sad među njima, ali u principu mislim da smo mi svi vjernici. I da svojom nekom vjerom u Boga tako smo se trudili negde i da se ponašamo. I znate, niko od nas ne traje slučajno 30, 40, 50 godina. A da nije negdje vjernik, da ne ponaša se negdje po postulatima koji u tom smislu vrijede. Tako da tu smo, mi smo, ja mislim, poslat. Svako od nas je poslat sa svojom misijom koju odrađuje i ostavlja pečat za vječnost.
na ovaj ili onaj način. Među nama je bila borba ko će negdje biti bolji čovjek. Mm-hmm. Prije svega. Što reče Snežana, niko tu nije mogao doći da pjeva ako nije znao da pjeva u to doba. Jednostavno je bilo nemoguće. Ali i svi smo znali da dobro, svi od nas pjevaju i svi smo, neko ima danas hit, neko sutra hit, neko preko sutra, a onda je, ali na tim putevima, na tim turnejama, ako negdje nekom nešto zafali, odjedan put smo svi tu da, da učinimo, da pomognemo, da se nađemo i tako dalje i tako dalje. I danas, evo kad se počinje to polako osipati, onda zapravo shvatili smo, ja mislim većina ogromna od nas, zapravo koliko smo se volili. Možda nismo umjeli da kažemo. Da iskažemo, što je velika greška. Ljudi trebaju svaki dan reći ja te volim, ja te poštujem, pozdravljam te. Reći te neke lijepe riječi, jer svaki dan je čudan i poseban i trebamo se moliti za njega i ostaviti nekom reći nešto tako lijepo, pa lakše sutra bude. Evo baš, Aco, i uče i danas se deli taj snimak, jedan od poslednjih snimaka i fotografije na kojima smo mogli da vidimo Marinka kako ga Nikola vodi na čitanje molitve. Da, bio je verujući, jeste. Bio je verujući čovek. Mnogo je voleo patrijarha Pavla i nije slučajno što ga je Nikolaj i odveo u manastir Rakovica. I dobro je da čovek veruje u nešto. Da. Čovek mora uvijek da veruje do zadnjeg trenutka u nešto. Eto, svi smo mi smrtni, borimo se kroz ovaj život, tumaramo, tražimo sreću. Izgubili smo jednog dobrog čoveka, velikog pevača, dobrog kolegu. I zaista su ovakvi momenti teški kada trebate nešto da kažete, a da to ne bude jedna obična fraza i ono koju koriste svi, ali Marinko je zaista zaslužio svojim životom, svojim bitisanjem, svojim pesmama, svojim vanserijskim talentom, da ga mi dok smo tu spominjemo. Da. Jednostavno, takvi ljudi ne mogu biti zaboravljeni, pogotovo koji su ostavili takva remek dela pevačka iza sebe. Jako mi je, još jednom da kažem, žao. I još jednom porodici najdublje saučešće. Pred sam smo kraj emisije. Nado, evo, šta nam je ostavio Marinko Rokvić, osim pesama, naravno, i velikih hitova? Šta nam je ostavio? Ostavio nam je da učimo i da mlađe kolege, koleginice, uče od njega kako se treba živjeti, vladati, ponašati prije svega. Da onda oni uče svoju djecu, ostavio je takav jedan pečat u tom smislu da generacije uče pored njega. Ja koristim još jedan put ovu priliku da izrazim njegovoj porodici najdublje saučešće. Sigurno ne mogu otići na ispraćaj. I da kažem, dragi moj Marinko, ne otpjeva smo tu posljednju pjesmu, ali čekaj me gore, brzo ću, pa ćemo mi dalje zajedno. Pa smo li se dogovorili da večeras u emisiji nećemo tako, Nato, da tako govori?